Vesnić. I danas ću da vam ispričam kako ide jedan moj radni dan, kako se otiče jedan moj radni dan. Evo ovako. Ne zovu me Vesna. Nisam ja Vesna, mislim zbog toga da me zovu. Nego to vam je zato što ja stalno mešam ćirilicu i latinicu. Mislim, pišem jedno i drugo. Pa me zato neki zovu Vesna, a neki me zovu Besna. Neki dan odem ja kod moje frizerke i pita ona mene, je li Besna, zašto ti stalno pričaš i mešaš tu ćirilicu i latinicu? Ta ja sam joj rekla da ne zaboravim. Zato pišem i jedno i drugo. I morat ću sad malo da sedem, da se odmori nešto me leđa bolu, a i da kažem ovoj mojoj kućnoj pomoćnici da me malo izbasira. Jučer sam bila u poseti jednom muzeju. I šetavam ja po tom muzeju i gledam sve neke šarene slike, preparirane životinje, neku šarenu kamenje, tu neku skupu. Svašta ima po tim muzejima. Sve ono što ja bacam, to ima tamo. Mada, ako nešto razmišljam, možda i ja jednog dana otvorim svoj muzej. Nikad se ne zna. I šetam vam ja tako po tom muzeju i tako sam se zdravo umorila. I rekao da želim da sednem i vidim jednu stolicu. Doduše sva neka raspala, opucana, pa nije nešto ne liči. Sedam ja lijepo na tu fotelju, a onda se sve ovako nešto plati. Kad ne ilazi ta čuvarka muzeja, ne znam ni ona kako se zove, Bože, neka paziteljka muzeja ili... Ne, uglavnom je ona došla tu kod mene i kaže, jel da gospe, jel vi znate da sedite u stolici od Napoleona? To rekao, ne znam. Ali kad gospodin dođe, ja ću da ustanem, nikakav nije problem. Ali vidite sad to tako, to moje neznanje, to tako nije zdravo ni bitno. To, mislim, čovjek se uči dok je živ i na kraju umre glup. Ali, na neki način, ja sam vam dodala za kulturu u ovaj grad. Kada sam ja išla na ta neka razna predavanja kod tih mojih profesora, da neki nisu ni znali ni šta je to muzej, ni galerija, ni to neko poetsko veče, a po mene nisu znali ni šta je pozorište. I to tako sad već kažemo, nije to zdravo ni bitno što ja ne znam. Ali moram da vam kažem, moram da idem da piškim u piškiću se. Jedna ministarka pa da psuje.
gde ima da priča. To je sve nešto bez veze. Jo, ta moja lektorka, gospođa Novaković, kaže mu, stalno mi se nešto mrzim u problemu. Te ne smiješ da psuješ, te ne smiješ ovo, te ne smiješ ono. Ja ću tada morati nju i otkaz da dam. Stalno mi nešto brani. Otkaz da je dam. I da vam kažem još nešto. Znate li vi šta sam ja bila i čime sam se bavila pre nego što sam postala gospođa ministarka kulture? Pa ja sam vam bila domaćin. Ne domaćica, domaćin. Ja sam imala štalu krava, pa sam onda imala ovako svinjce, kokošinjce, čurke, patke i ostale stvari. I ti svi tako razni političari, oni su svi dolazili da probaju moje kiflice vruće i moje kiselo mlijeko. Da, da, svi su oni dolazili tako kod mene. Pa to, ja ne znam šta da vam kažem. Svi su oni tako voleli, baš kod mene, da su oni. Pa ja kad vam izađem na sokak, da ljudi moji, da to vam je događaj, pa ovi me pitaju, jel te gospodje, jel može za mog sina diploma? Ovaj drugi me pita, jel može za mog sina posao? Ovaj kaže, treći, treba mu žena, da nema problema. Besnija sve to rešava, ali ne za mufte. Ups, hoću reći besplatno, što bi rekao moj lektor, gospodje Novaković. Dobro jutro, ministar. Dobro jutro, lepotice. Dobro jutro. Dobro jutro, gospođo Vesna. Dobro jutro. Ja sam već uradila sve ono za što ste me juče zamolili. Znam da to baš nije tako kako ste si vi zamislili. Znam da uvijek može da bude bolje, ali ja sam se potrudila. Dala sam sve od sebe. Sve, sve što je bilo za dat. Sve si dala? Sve. Ne, nisam nešto zaboravila. Nisam. Sve si dala. Pa nisam, kako bi zaboravila, evo, WC sam već očistila, zubnu protezu sam već oprala. Čuti! Ko te šta pitao za zubnu protezu? Ne smo tu da znamo. Ne. Ne smo tu da pričaš. Pesam. Pa zubnu. Sve sam uradila šta ste mi rekli. Dobro, i šta? E sad bi trebalo ovako da malo budeš još vrednija i da ideš da krešiš ruže. Aha, a vaza vam je tamo malo ustakla. Pa ovako da mi doneseš jednu ružu i da mi staviš među ove ubele lale, malo se dehidriraju, i tu da mi lepo miriši cijela soba. Idem, odmah idem. Ili bi samo kružu. Možeš princa da ti donesem kod ruže. Bože, sve ludaci. I ja radim. Stavno mi nešto jedu u glavu moju. Djel, djel. Evo, gospođo Vesna, ruže. To nemoj me turati pod vas. Miriši, ja miriši. Divno miriši, baš lijepo miriši. Turi tu vas, nemoj me turati pod vas. Pa šta vam ovaj stol tu? Evo, opet pati pija i uče, da? Jo, nekako. Ne, ne, da pevaš da zbore bi vala. Nema veze. Srećama, to ja da pospremim posle. Nemoj spremat, sad molim te. Molim ti, rekla sam ti da krešu te ruže. A što želite za doručak? Ja, što bi ja voljela da sad ti meni ovako doneseš, u stvari da mi napriješ jedan prebranac. Prebranac? Da. Opet. A da li mi možete pri toga hteli da ispečem dva jaja na oko i jednu bližu? Može, samo nemoj u oko ništa da mi turaš. Dobro, dok se prebranac ne skuha. E vidim, ako uz ta jaja možda staješ oko malog čvaraka, pa
malo luka i malo paradajza koju ima. Pa nemam, ja vrtu. Dobro, naći ću možda. Da li možda želite da vam ispričam jedna vica Crnogorcu? Ne želim da mi pričaš vicu Crnogorcu. A može jedan Bosanac? Ne želim da mi pričaš vicu, neću. Idi, idi Bosanac! Beba sam ti da kažeš. Beba sam ti da kažeš. Beba! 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 Glavu su mi pojeli. Glavu su mi pojeli. Stalno nešto hoće od mene. Stalno ovo. Pada, pada, pada. Ne znam ni ona šta hoće. Jel kresat, jel nije hoće kresat, jel neće. Strašno sam. Dobro jutro. Dobro jutro. Da li ste se naspavali? Pa nisam se naspavala. Probudio me onaj peto, sve mu jeberem što? Nema psovanja. I kakav peto u gradu? Pa kukuriku peto. Ne, ne, mislim, nije to pravi peto, to vam je peto na ovom majku, što tako mi zvali telefon. Ja, pa to ne ide nikako. To nikako ne može da ide uz jednu ministarku kulture. Znači, to morate da promenite. Od sutra vas budi Mozart, simfonija 156. Znači, da se zna. Drugo, morate malo da pripazite i na jelovnik. Uskoro morate i da trenirate. Inače ćete stvarno, zaista imat ćete problema sa vašom garderobom. U buduće samo zdravo hrano. I nema psovanja. Ej, jebi. Evo dva jajca za našu mladu ministarku. Da sam ja malo pre rekla. To da zaboravite. A šta vam je ovo? To je išla. Šta vam je ovo? Pa mi je išla. Nikako ne dolazi u obzir. Znači, vi ste jedna ministar. Ministarke to nikako ne jedu. Samo jedu kavijar. I tako nešto. Ja to ne znam da kuham. Šta je to? To se i ne kuha. Znači, sklonite se sa ova jaja. Ne dam jaja, to su bio jaja. Bio ne dolazi u obzir. Znači, sklonite se s jajima odmah. Poslije se šta je znači. Kad ovo. Evo, nema jaja. Nema jaja. Pašla jaja. Idemo dalje. Sutra imamo intervju za televiziju. Znači, nema slikanja sa voditeljem, ali to ćemo kasnije. Kao prvo, samo da pogledamo što piše ovdje, moramo da idemo redom. Znači, nema ispravljanja, nema dobacivanja i nema izvoljevanja. Na početku ćete samo reći dobar dan i hvala vam što ste me pozvali da gostujem u vašoj emisiji. Ponovite. Ovako? Da, i smijte se malo. Dobar dan! I hvala vam što ste me pozvali da gostujem u vašu emisiju. Ajde ponovite. Zašto ja da ponavljam? Pa vi da ponavljam. Dobro. Da. Još ima. Pa ima svašta nešto. I onda na kraju emisije će da kažete hvala vam što ste me pozvali i radujem se sljedećem susretu. Isto tako moram da stavim, ja? Morate i drugačije, samo da se smijete. A mogu i ovako s ove strane? E, možete i s ove, samo da se smijete i da budete ljubazni. A kako se ljubazni? Ono kako se kaže? Hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju i radujem se sljedećem susretu. Hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju i radujem se sljedećem susretu, ali ako može sljedeći put za 50 evra. Pa gospođa Vesna, ne spominjete nikakav novac. To je naša tajna da mi plaćamo.
Ja, pa to se tako kaže. To su ljudi koji sa vama sarađuju. Mi, razumete? A mi smo to. A nema veze. Ajde, mi smo za danas završili. Vidim ja da je vama to sve previše. Idete, doviđenja. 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 Do sljedećeg. Dođite nam opet, ali nemojte tako često. Dobro, potrudit ću se. Sve.
I ako treba na tu tvoju promociju, sve ću političare i te ministre da zovem da dođe. Samo da ti kažem, jedan političar je bio moj mama, volao da mene da dolazi na moje kiflice i razumiješ to kiselo mlijeko. Kiflice, ja. Pa da. Ne znam, jesu se onda dogovorili? Jesu. Ne, da ne pijem ja. Nemoj da pljuš kolone. Dobro. E, ajde, ako ste se dogovorili, možemo da imam selfie za Facebook, ono kao moj sponsor, da? A, može, ali s tvojim telefonom ima bolje kameru. Ajde. Ma. Ti sad i ja ću da stojim. Aha, ajde. Zato što sam ja ipak vlast. Razumeš, ja moram biti iznad. Razumeš? Čekaj, ovako. A sad ovako, ovako, da mi se ovako ljudi. Ovako, ovako, sad ovako. Ima i dalje, jer dalje tvarici. U tebi da pošelje mi na Messenger. Stako. Sponsor. Bože, kako se lijepo zvuči. Yes. Dobro nam, mesir? Jesam. Ajde, su dobri. Bože, što sam lijepa, pa ti se mi ne vidiš od moje lepote. Tako ti si mi zdravo bitan, ja ću biti u toj knjizi. Ti tu nisi puno zdravo bitan. Biti ću napred, nazad. Ja, što voliš. Stavit ću. E. Kaži. Ali, jedva čekam da ovo ispadne sve kako treba. Da mi ovu promociju završimo. Ja znam da će ti to dobrati. Ti si bre lav, imaš ljute i sve njih znaš. Pravo si. A kad završim promociju, slušaj, on idemo da napravimo, da proslavimo sa tamburašima, večerica, ono, sve u kulu, a? Što bi teško, a? Ma ko je slavnje? Ma ko je tebe zvao? Da? Da ne kažem tebi pisac naopako, ovde mi nešto komentarišu i kažu da će doći na ovo naše slavlje i promocije. Sama mi još on fali. Samo mi budale fali, doće na promocije i da jebe i da pija. Neće doći da kupi knjigu. Evo kafice! Aš baš se požulila. Imam drugog posla. Samo da krešeš nešto što je posla. Pa, znate, jučer je bio onaj vaš rođak kod mene. Dobro. Pa, kako me iznenadio. Ja sam bila u dnevnoj sobi, a on dođe i stavi mi ovaj grudar na ovu ovako. Baš me iznenadio. I šta ti onda radio? Potrudila sam. Uzimo ti meru, pretpostavljam. Pa nije, on mi priča nešto kako se duži krešu ili neke teorije. Cijepim i... Sad uvodnja po noćima ti ubiš na ovo kako se kreše. Pa, to je bilo samo iznenađenje. On me samo je lijepo iznenadio. Ti sad, hoće da ti pričam jedan vic o Crnogorcu? Moram. Pa, ako hoćeš malo da ti popričam nešto. Bez naj moram da kaže da ide. Nemam ja malo vremena. Pa, u samcu? Jer, žena sa ovim ceo i u samcu je Crnogorcima. E, hajde molim, ti si kreši ruže, radi nešto, sad možda radi. Pa, idem, nema puno vremena. Da, doće mi ovaj vaš rođak od sinoć. Ili kod rođak. Sad u kuji, za čas. Opet u kuji. Pa, imamo nešto da vam pričamo o ružama. Idi, ne mogu sa čas. Pa, ako nećete vici, onda idem sa njim, da nema... Nećemo vici, idi, begaš i sočuš, jest puta sam ti rekla. Dobro, poslije ću ja da krešim, onda malo me nema sad, poslije. Još ću kao da sledeću presu. Da mi vidimo šta Šolja kaže, to me ne zanima. Vidi ovako. Šta Šolja kaže, Šolja ne laže. Vidim ti promociju. Kažem ja to tebi, bit će to bit. Ide belo uspeh. Debelo. I jedan put ti stoji, gdje ćeš ići ne znam. Al, nešto ti je kuća da prostiš prazna.
te promocije što ću ja sad da te organizujem, to što ja bi ništa ne stoji. Ništa bi više ne stoji. Umore, maš tamo! Ma kako se usuđuje da mi komentariše i to javno, molit ću te lepo. Kaže, pa i nije nešto. Pa šta nije nešto? Znaš šta, kad mi sad padne mrak na ove moje lepe crne oči, jaoj, pa kad joj ja sad napišem, pa kad joj pokažem gde je sever, a gde je jug. I znaš šta, pisac, da tako si me iznervirao. Beži mi s očiju i tamani me da tebe više isto ne vidim. Ja te iznervirao. Ali dobro, ajde, idem, imaš ti svoja posla. Ima. Idi. Lavo ste mi pojeli. Sljedećem viđenju, ne pomenite pa.
ti odšao u mene, prvo se sve, pa se uzbiti, pa se sve, pa se uzbiti, a stvarno ne znam što ti odšao. Ne znam, vidi, ja stvarno ne mogu da verujem da ćeš stvarno da najaviš ovu knjigu na televiziji. E, a uvek sam znao da ćeš ti da uspešno, sad sam pun sebe, moram da ti se odlučim, ozbiljno. Pisac? Pisac! Jel ti čuli kad ja se tebi odlučim? Ko te šta pitao? Dok sam i ja tu bio, ja dok sam tu, ništa se ti ne sekiraj, jer ja sam žena od reči i sve što kažem, ja ispunim. Ja. Najbolji si. Znam da sam najbolji. Dobar dan, dobro večer. Dobro večer, gospođo Novaković. Drago mi je, zaista mi je drago što se konačno evo vidimo i uživamo se opet u hotelima. Tako je, poštovanje. A gde je sagovornica? Ja sam ta sagovornica, pa ja sam ta! Ja sam, me ne vidiš, vidiš kolika sam. Vi? Ja! Lični, personalni. I ovim novim crvenim stikama 300 euro sam platila. Dobro, i za koliko kadrova mi snimamo, gospođo? Iz 25. Kako 25? Pa to je nemoguće, 20. Nismo se tako dogovorili. Ma nismo, pustite, i ona ne zna. Ja ne znam šta ste se vi dogovarali s njom, ali ova soba ovde ima tačno 25 kvadrata. Vidim ja da vi nemate pojma, gospođo. Dobro, možete vi sesti ovde, sedite vi tu, samo da se ja polako pripremim, sedite tu. Evo se. Evo se, gledajte. Hvala, ne, hvala. Jel ste vi pisac? Mi smo pisac. Da, u redu, je, sad će gospodin. Ja imam još neko, ne znam pošto kaže. Ima nas više, ali to ja sam tu, vidite. A ja ipak mislim da je možda bolje ovako. A? Ja. A možda je bolje ovako. Pa ne, ne to mogu da sam vas onda vibramirate, ne mogu. Mi to nismo vežbali, ali nema veze, uzbiljite se. Možda da vas ismete. I molim vas, budite ozbiljni, budite profesionalni i nemojte se ponavljati, jer ovo je uživo uključenje u drugi dnevnik. Tako da nema ponavljanja. Dobro? Alo, da li se čujemo? Koliko ima još? Dobro. Imamo još 2 minuta, gospođo. Da li ste vi spremni? Nisam. Kako ne ste spremni? A šta nam šta? Trema. A gospođo Novaković, mi se nismo dogovorili za trem. Pa nisam ja planirao trem. A mogu ja jednu da... Pustite reklame, pustite reklame. Gospođo Vesta, izvolite. Dobro moje. Donesi mi 2 rakije. Oooo. Ajde, požuri! Pa vi se snimujete, a? Baš lepo, lepo. Pa te i vodite, a? E, vodite, da ti spričam jedan vikas. Ko šta je ovo, gospod? Hoćeš vaku? Ko je ovo nepoštovanje? Šta je, šta se ovo? Ja sam čakala, jer ako rekao ti sad još napoli da mi donesiš 2 rakije, ja mu nemam u nogi, mi se desi, stika me, volim, ne znam šta mi je. Be! Da vam stavim pa besedu.
Bože, što je budavne! To nije za javnost, to čekaj da sam biti. Ajde, što da... Pa ja ću jednu kad je biti. Jel se čujemo? Čujemo se. Ko je tako da pitao? Jel se čujemo? Gdje ti se čujemo? Ajde, idemo. Dobro, gasite, gasite. Jel čujete, gasite, sve gasite. Dobro veče, poštovani gledaoci, vi pratite drugi dnevnik. Večeras imamo jedno jako zanimljivo uključenje, uživo uključenje u skromnom i raskošnom stanu, to jeste vili gospođe ministarke kulture Besnije. Ona nam večeras najavljuje promociju jedne knjige u njenoj organizaciji, a večeras imamo i tu čast i to zadovoljstvo da i lično s njom razgovaramo o tome. Dobro večer, gospođo Besnije. Dobro večer. Hvala vam što ste me pozvali da dođem u vašu emisiju. Meni je jako veliko zadovoljstvo da gostujem kod vas. Jako mi je zdravo, drago što ste došli kod. I da organizujem mom prijatelju piscu, ja sam njemu pomogla, mislim, ne da napiše knjigu, razumete, ja sam njemu pomogla da on izdađu knjigu. Ja sam njemu rekla da sve to da štampaju i imate ovako. Gledalci. To je bila gospođa ministarka kulture Besnija. Imamo da je postavimo još jedno jako zanimljivo pitanje. Gospođo Besnija, recite nam, molim vas, vi ste sponsor ove promocije, jel tako? Ja sam sponsor. Ja sam sponsor! Recite nam nešto malo više o događaju koji organizujete. Mi organizujemo tu sve kako treba da bude pogače i brojice i bit će čvaraka, posle ćemo da pijemo vina i bit će rakije, to je sve, ja sam to, zato što sam ja jedna žena od reči. Da, poštovni gledalci, to bi bilo sve za ovo večerašnje izdanje drugog dnevnika. Želimo vam prijatno večer. I hvala vam što ste došli i dođite nam i sljedeći put, ali ako može, da me snimite iz drugog profila ovako. Ne, ne možemo zato što je snimanje već završeno, već ste isključili, bre, isključi to. Isključeno je sve već završeno, mi ne snimamo, samo smo snimili vaš profil. Moj Facebook profil ste snimali! Profil, samo do glave, do glave. Samo glavu ste mi snimali? Da, samo glavu. Pa dobro, lijepo. Lijepo, lijepo, to je baš fino. E, slušaj me ovako da te ja pitam, ti kamerom snimati šta se mi redite u direktu. Pisec, lijepo uzmeš tu tvoju modernu kameru i da mi snimaš novi pisec na kada je intervju. A mi, pošto se nismo slikovali sad dok si ti to buđio tu, ja i ti ćemo kao ovako, razmišljat ću ovako, a ti, znaš, kao ko bujati da pričam. Pa ja sam rekla, nema snima ni slikanja ni za Srbiju ni za Facebook, ništa nema. Pa moram da promociju. Ne, ne možemo više, jer više nemam vremena. Ne, moram da se slika da snimam. A, ne, ja ću da se ubrzati. Ja ću ovako, ajde ti držiš minuto ko što si držao, ja ću da ti pridržavam. Ova da će ispatati ja. Je li bilo to teško? Evo, ako sljedeći put nam dođite isto, hvala što ste bili. Ali ako možete, dođete samo za jedno 50 eur. Opet si! Ovako nismo dogovorili. Nije ona tako mislila. Mislila 25. Gospođa Novaković, molim vas... Sve će ona da vrati, donesite da se ništa. Ništa. Sve to izli iz budžeta države. Ja se izvinjavam s vama. Nema problema.
Mi se vidimo onda na promociji. Da. Molim vas da uračunate i tremu, pošto se vam nije bila. Sve, sve. Uračunajte i sve. Ajde, idem i ja sa vama. Gospodine Pisac, vama želim puno uspeha. Hvala, hvala. I puno knjiga. I bit će, bit će. Ko bude papire. Gospodine Vesnija, to je drago. I nama je bilo drago, dođite nam opet. Sljedeći put, i ako može, stvarno za jednog... Samo 25. Nikako! Neće, pari. Hajmo ovdje mi. Sada ćemo promociju. Dobro jutro, poštovani gledaoci.
imamo danas posebne vesti. Vreme nas danas očekuje sunčano, pomalo toplo, uđe sneg. Danas razgovaramo sa gospodinom piscem, koji svoju prvu knjigu predstavlja publici. Molim vas, gospodine pisac, recite nam nešto više o vašoj knjizi. Nema više, ima samo jedna knjiga. Četiri su primjeri. Dobro. Kako se vi sada kao pisac osjećate? Malo se znojimo. Ali, ali dobro je, dobro je, dobro je, fino. Fino. Ja vidim samo vas. Koji mi? Koji mi? A mi smo tu. Mi pričamo. Šta vam je? Ajde, uzbiljite se malo. Ništa, molim vas, od reca obisečane. Obisečane. Koga dobro zove? Duše, duše, duše! Ovo je samo instrukcija za montažu kasnije, za kolegi koji će montirati film, koji će biti emitovan se u toju. Ovo je prezentacija knjige, ovo nije malo stela, nijedan ima montažera, ovo nije kasno. Šta vam je? Molim vas, ozbiljite. Budite ozbiljni i profesionalni. I ne možete da me ne rijate. To neću. Lepo se ponašajte, lepo odgovarajte kad vas pitam. Ja nisam lepo. Daj, mi se smiriti. Gospodine pisac, recite nam, molim vas, vi ste, tačnije, koji je sponsor vaše knjige? Sponzorša je gospođa Vestija, ministar kulture. Sigurno.
A šta ti se ne sviđa, da su svi pojeli? Nisu nam ostavili ništa. Stala bar ljudima pitije, tvar. To posle pisac, rekao si da ne smijem. A ja sam ipak doma na pogače. Neću, molim me, sedi. Počas mi prvi rekao, zvoli. A moram da sedim. Mislim, ja sam ovo gleda držav, ja bi ipak moram da stojim. Možem da stojim. A ja ću vam, ajde. Ajde, joć. Ajde, ajde. Gospodju, bez ne izvolim. Ne žalim, ja sam državni organ, moram da budem iznad svih. Pa pomite se gore ovdje. Sada, molim te. Ja ću ipak da stojim. Stoj, molim te. Tako. Kako veli da počnu? Pa! Ajde, ajde pisac. Ovako. Dragi gosti, poštovani prijatelji, publiko, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju da uveličite ovaj naš događaj i da dođete na promociju moje prve knjige. Radujem se, kako sam rekao, što vas vidim u tolikom broju. Radujem se što vidim neke poznata lica. Tako. Misliš na mene? I tebe. E, ja ti kuvam kapu. Ovako, ovo je moja prva knjiga. Ovo nisu četiri, ovo je jedna u stvari knjiga. Četiri primjerka, ista knjiga. 500 euro dolar. Ministar kao... Mislim, to je spremio. Nije bilo više para za više knjiga. Ali dobro, sad sam. Dobro, ako smo uspjeli i ovo. Evo vas. Sipno, šta? Nije ovo jedno kružno slovo ne kaže. Nema veze. Želeo bih da vam pročitam jednu pesmu iz jedne od knjiga. Jedna od ove četiri. Pesma glasi, moje smilje. Zašto si me mimo išla, dok ti kosa mirisaš na smilje? A kože na bosiljak zelena, zašto tada u san nisi došla mene? Taj san bih i danas smio, dok zalaze priče najlepše bajke, kao nekada snove na štiru oca, na naručju majke. Bila bi sa mnom u nekoj drugoj tišini, gde vetar oblake ljubi, gde ne postoje suze i koraci ljudi. Ležeći povečer u mekom na pokušenu šaš, tada si mogla sve da mi uzmeš i sve da mi daš. Mirisao bih te kao ružu, nevinu, čednu, unem se, ne bih otkinuo latac nijedno. Uramio bih te u vetru, sanjivu pored mene, gde strast topi dušu, a kosmos zapisuje vreme. U tome ramu stajala bih sada, sa plaštom boginje, i čuvao bih te kao prapreci vatru, ili kao što se na oltaru čuvaju svetinje. Našao sam te opet, moje smilje, da mi stihove sričeš, premda, ta daljina polako bere, dok ti ponovo iz moje suze ničeš. I na čistinu za volju, ovu pesmu nisam ja pisao, voleo da sam tako talentovan, ali ovu pismu je pisala naša draga prijateljica, kolegnica Zorica Đuđić-Mitrić, koja je ovdje sa nama i molio bih vas jedan veliki aplauz. Jer ja
Ja sam žena od reči. Thank you.
Thank you.